Imam sam flash. A, jedan ovdje. Još ja mu dao flash. Dao ću se splituju B. Idi, idi B, idi B, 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 evo. C ovdje. Gledao short. C ovdje. Ili polako kratko revo. A, jedan. Ko te rapa, ili B rapa ili B, B. Ja nisam čuo, brate. Uživo je. Oj, još 300 eliksira, hvala ti, brate moj. Da poslušamo Džanija malo. Dođeš samo kada teško ti je. Hvala, brate. Kav ti je. Da, sušan. And lucky. Da li bi ti se više isplatilo da streamuješ na Twitchu? Pa, brate, ne znam. Ne. Pedaš i te kratko da ću od svog za kratko i flash uđi tu smog i... Samo jolo skakutanje. Mi da? A, ne, ne, izbora. Pazi, četak je leđo border, samo kad su počeli pred. Nikon nije preskač. Border, like. Kratko. Jedan kuća. I short. Balkon. Balkon. Bravo. Get up, man. Long jedan. Samo badar. Ja sam u kjecu. Napijam ima kratko. Pustit ću vam kraće, te možemo. Da, da, da. Drži mi javu las. Ja ću na tvoj kon. Okej. Ti lazo gledaš dugo, a? Da. Da. Ne vidim. Jedan, jedan dugo. Drži me li. Ja se krenim u kjecu, bravo. Dinkon Google. Držim Google u pesku. I jedan mali pit pao. Kreću. Dekst. Mislim onak me pucali. Ez! Pistol master, brate, samo trčim u njih. Otvaraj, otvaraj. Open up, open up. Olo! Olo! Oko je 1000 eliksira, bre! Hvala, brate moj! Erdogan, ne staje, brate. U kecu uvijek. Ulazi na KV, mogu kuću opušiti. Ovo je one way, ovo je one way. Ide. Trojka, trojka i druga. Hajde uđemo, dajem flash. Dao je side, cat druga pao. Pao, još jedan. Imam bananu ja. Pušim ruins. Pao. Jedan do boku CT. Ja se krijem. Dajte flash CT. Nemam, nekog tebe. Sada drži tebe, Ruins. Ovo što. CT, deep pao. Krali li za tebe ne ide na kasajtu? Ne skao te. Ajde da ga draži. Mislim da skao pao. Najs. Hvala, brate, ovo je bilo za Erdogan Kataja, 4 fraga, brate. Otvaraj sajt, brate, sve! Hvala, brate, za 1000 eliksira, brate. 1600 eliksira, samo tako, a? Thank you, brother. Ti ima bre acko, brate moj! Ups. Long je. Mogu ti smokom š... bravo. Short je šijan, boiler. Boiler i dugo, ja mislim da je. Last B, ljudi. Ja short vratio, nemaš nikog u kuću, je long ti jedan mafir, znaš? Long. Ja, samo ja. Nice. Oba KB bi trebalo. Pet je čest. Rotira jedan CB. U ruinsu. U ruinsu i prva, u ruinsu. Bezika, sajtor, nikom. Foils. Foils. Imam bak
Da, tri put od mene. Evo ga, ovo range. Gledam mene. Bravo. Ajmo da idemo spore, ne dugo, ono spore tribe. Katrović, ja barano, priđite mi, samo dajem pol flash. Ja ne gleda kratko, tri trčite dugo. Dajte smoke onega. Sa sporedne u mida? Da, da, da. Polu brzo nešto. Katrujem ja be. Dajem ja mali. Dajem ja mali. Možda su tribe od spore, sada spore. Niko nije dao smoke dugo, a? Loš smoke za mid. Možda da. Treba gdje flash. Ima gdje, ima gdje ovdje. Samo ne daj ispred ovdje da uđem. Može flash. Baci, baci. Ide flash dugo. Kratko AWP. Aj, ajmo dugo, dugo da. Ja sam ostao. I pa, i... ups. Kalungu. Pao, pit. Jel mrtav? Pit posljednji. Pit, palim pit. Može headshot. On širi u leo. Bra. Sestru mu! Udarim! Gdje ga je gida, brat moj, si dobar? Enti. Enti. Ah. Samo seki, čega je stepki? Ne znam šta mi je sa sestrama u posljednje vreme, brate. Mogu ti bacim drop. Aj, bacim ovo me direkt, ja lazim afi ovamo na B. Au, šta kupim, druž. Nek drži nekog ove, ja nek idu skoro. Mogu bi neki junk. Hvala Vlado za follow. Dosta, brate, dosta si dao. Mid pikova AWP. Oho, ovo još 1000 eliksira, brate moj! Šta je ovo? Linija. Uvijek sve. Daj, da? Da, da, prva tu. Gde je Luki? Evo sam. I sad on pikuje da me buši, brate. Hvala, Kataj, brate moj! 2600 eliksira, thank you, brate. Mnogo ih. Da hoćete. Kako ću da ga nabodem ako pikuje sad? Run boost! Jo. Prilazim ja. Pao B. Mogu smoke long da ti da mafi. Ne, ne, ne treba. Kuću buši lik. On je u renu, sniper. Ren, sniper i kuća. Ovo je kuća B, niko nije bio dugo, brad. Ajde dođite B, nema puno utility, ja. Piko je! Dolaš. Kvalima je bio lik. A šta se kriješ, deki, jebem te usta. Nije pobego i dalje. Mislim da je... Mislim da je lik u sandbags. Pa. Ima brzo rotacije, evo Vega odmah, sve kilozo. Ide Vega. Ide flash CT. CT. Pao. Još jedan CT. Ide ruin duels, ide ruin duels mi odmah. Tu je već. Pao. Ne vidim ga CT. Bravo. For snipera. Bravo ljudi. Može, ajde. Kako sam ga... Kako sam ga odvalio na banani, brat. Dajte mi broken sam. Ne, ne, daću mu ja. Nek' gledaj neku bomba, da ja držim snipera. Daj mi ja. O,
ode gol. Otišao, broken. Da, pikuje liniju, pikuje liniju, dao mu je flash. Mislim da je trebalo kada idemo, bret. Pa da. To su trojica B. Opet se flash ovde. Pali jedan B, dođite mi. Nemoj da bacite ništa, mi pustite da dođem liniju. Pa u kući. Tiko je kratko vrema. Pa u kući. Trče. I dobe meni, dobe meni. Što, dugo, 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 dugo. Uzao sam dugo, ajde. Nikada su još. Alo, Erdogane! Hvala brate, se još 1000 eliksira. Još jedan kolo. Maki malo, da se to brani. Bolje je stream kad ide muzika. Boli. Duše... Jeste, pogotovo kad ide Gianni, brate. Baki, da. Desno, bra. Hvala brate. No Gianni, no party. Dajete čoveku, brate, sve sam da popuni, brate. Dajete čoveku, sve sam. Napravimo akciju, brate, support Erdogan Kataj umjesto Rema. Držim flash za B. Flashovo sam jednom. Mogu sam, čekajte, ne vidim. Imam još jedan. Kaže ko ćeš deep flash. Ne treba, ne treba. Ne držim flash više. Ja držim. Možda bude samo. Ovo da ću našem levo. Pobedio sam u arenu. Tada ima neka arenica tu nešto. Peckamo se. Ide flash preko šarta. Ne bi, na sendu, na sendu. Hoćete B, ljudi, ne bi ništa na B. Ajde. Nemamo ni mi, brad. Imam samo smoke. Beo sam. Bio na sendu lik, da je. Ja mislim da su dva dogoteli su se boostaju. Imamo rebra i dalje, tražit ću B onda. Da, piku kratko. Ajde smoke B onda, daću flash samo. Dajte ručni smoke CT, evo ti, daj smoke CT Mile ručni. Rema neka entra. Može? Ajde. Ide flash, ide smoke boy. Bels. Koji je? Dajem moli trojku. Piku me ruins. I boost. Koju ovu vegu bacate, brate, da me hvata dok ulazim side, brate? Najnormalniji u, brate. Treba više u levo da je baciš, brate. Pada ti ispred mene, ti pada flash. Uvijek dajem onu, brate, standardna linija, ne. Radim za Ivu, a može neko da me gasi tamo iz kjerta? A evo ga i Vuli se priključio, 500 eliksira! Hvala Vuli, da ne bude Erdogan Kataj sam, brate. Hvala, brate. Gasim te ja. Ide flash gore. Pobego sam, ne mogu. Mogu da ti opet... A i Erdogan Kataj 500, a? Mogu je da priđe ovde, mogu je drva da priđe. Resmokovali su ovde. Kada će snajper? Da, pao je tačno priđe. Pao je dva. Pa ste još jedan B. Mislim da nema. CT. Kratko na prozoru. Mislim da sam ušao ruins, možda je u ruinsu da znaš. Možda je ruins već blizu. Ista, da. Mafi uša. Blizu koja li. Istrči samo. Pa sve. Da, čista, Anchor pa. I'm throwing smoke. Možda vas drži iz lebra, jesam opet. Idem po skući, ne bi trebalo ni dobro. Pa, ruins. Držim C, mogo je ka vama da znate, bio je u CT ulik 100%, ali mogo je ka vama. AWP u ruinsu. Ka banani skopova. Ide ka banani. Pala kajd. Mislim da je kolima, da sam čuo, nisi vrlo.
ovdje snajpera? Ima. Koliko sam, brate, ispred njih. Ne bi smokovali opet bananu da nemaju lika u drvima. Može drop, Mofi. Može crosshair kog kuca i uzračni crosshair. Dao sam flash jedan za bananu. Imam još jedan. Daj. Otišao. Na sred mid olik. Na sred mid od Deagle. Dao je flash dugo. Ne vidim ga CT, ništa nisu bacili. Iđem ja ruins. Bio je, dao je sad flash neki iz CT. Zapalit ću trojku, drži ruins. Prašit ću kreći. Ajde da palimo full B side, brate, a? Gasio se. Pazi da nije boostovan trojku. Ajde drži mi hiranje CT, pikovat ću mi. Dao sam smoke, ruins. Držim ti ruins. I palim mrak. Čekaj, čekaj, nema ništa. Ali smoke ti CT. Nema ga boost. Trojci li. Zapalio sam mrak. Još jedan trojka pao. Lenta mi za fontane. Još jedan. Erdoganka, taj! Opet arena, a opet da dobiješ, brate. Hvala ti za još 500 eliksira. Vuli 500. Erdogan Ketaj 1000, brate. Hvala, hvala, brate moj. Treba drop, ne? No, no. Koji turnir piti? Turnir, brate, tek kasnije, ovo je normalan facet. Smoka ću ja odmah. Panim, da. Pazite, može da se spusti mid. Dajem nade na liniju. Ispod rejna. Ne, moli, palio sam bananu. Dvojica short. Dugo. Tiče ti čister. Dva short. Retakuju bananu. I zapalili mid pikoviće, vratno na AP. Mogu. Jebem. Dao sam da drži AWP-om. Može je digilo, Remo? Ja bi kupio možda, ne? Pa kupi, kupi, nego ja dovolj. Dobit tebi. Daj. Imaš digilo. Gdje ga li imaš? Team? Pa vidit ćemo, trebalo bi ja, Dragon, Mafi i Andrix. Pa, palim ja iza broken lola. Pali u kuću deep. Dao neki smoke na mid. Opet igraju na flash, idioti, brete, na B. Igraju retake, da, aj na kontakt, aj na kontakt. Bukalo trpam, da, trpam ja flashovu CT kad sam napravi kontakt. CT snipers. Dajem flash CT. Pazi cat, dajem flash. Mokalo sam CT. Hoćete veku? Ne. Trojci je CT. Aje, resmokujte CT u trku, dajem smoke runici, daću vam Vega. Ide Vega, trojka negde. Zapalit ću trojku late. Beo sam. Ruins lik, beo sam. AWP u ruinsu. Letam na prvu. Mamum. Jebi ga, teo sam da ga ubijem, brate, kad je puko.
ali je prepametan Angels. Ajde im popamo možda. Turnir kasnije, turnir kasnije, piše u naslovu, brate. Piše u naslovu, brate. Se postavlja. Ajde, nam ja prošao. Još ovo da vam dam glasove. Da li su flash da mid, možda su pikovali, brate. Smok mid, imam odličan timing. Smok flash imam dam, dam. Boiler. Boiler lik da, ne ide. Izašao. Možemo što ovdje čist. Možda flash. Čekaj, čekaj. U stepo listu kuću, brate. Ide flash. Hoći. Pit jedan. Pit, lik, pit, pit. Side. Dugo. Smoke, resolve tam dolgo. Hoću ja dolgo. Neću još, neću još, neću još, neću još. Dva dugo, ja mislim. Smoke i biblioteka, lik. Možda igrate dvojica u kjecu ili nešto. Ja sam smoke. Prišao short skroz. Pao dugo. Ovo je kratko onda. Nice! Bravo, mef. Ja se okrenem i on je mrtav. Njega ni pucu. Hvala Erdogan, Erdogan hoće sve arene da dobijemo, brate. Šta je ovo, bre? Hvala, brate. Koga sam mu dao ovom? 27 i 1, lol. Prva krv. Prva krv. Dva ne ide u kjač su dali. Lošovat, lošovat. Hajde sniper. Pa da je. Pustova na kaće, pustova na tovar. Hajde da ga ubijemo. Dajte mi flash. Daj mi flash, daću vam flash. Dam ja, dam. Ajde. Daću ja dugo smoke. I daću nam vreme flash. Kažete kad. Kažete kad se spremi. Da je onaj preko. Da, da, otišao. Počeo, sad je dugo. Da, mali dugo. Dugoš, AWP. Slušaj, ajdite kuću kontakt svi, ja ću da sjajim B. Daj mi smoke, Rema. Nako, na balkonu. I samo idite kuću kontakt kad sjajim B. Očistit ću banano i daću smoke vatru. Remu, vatim dugo snajper. Čekaj, uzuzijem banan. Flashali se mid? Odlično, odlično. Ne, kreć. Čekaj, ne još, ne još, stani. Evo ga u senu je. Možda krenete. Grenade! Bravo. To taj. Evo ti C. Evo ti C. Pao, dugo. Da ne smokam dugo. Ne, ne, držim ti. Laži kad treba, kad. Aj, lazom da krijem se, na tvoj kontakt širim. Oh, HPS. Nema ih, brat. Ram, rebro. Ništa rebro. I kada kombat ih. Ja moram da bežim. Sniper na B. E, ima, sniper je ispred biblioteki. Kada komba lig, brate. Gdje me sprdaš da me ovdje diže bomba, brate. Gdje si bio? Na te kuće ulaz, brate. Hoćeš drop, man? Može Mile tu da daš. Gdje ga je do meni, kao što imam, brate moji? Ma te, bro, ovo je šok. Ušao u smog, ušao u smog! Pao. Bra. Buši, buši smog, buši smog. Čekaj. Laze ušao dugo. Ušao sam mid. Javljam se za tebe i smoke. Šta hoćeš mi da idem bea? A možeš. Smoke osam ti cete, ne možete vidi sajta. Parotiraj ja. Ajde.
Nice. Možemo A da budemo, dvojice su B. Možda stanemo sad, pomerat će se sigurno. Dopuši B. Još jedan B. Ka tebi. Da. Ne vidim ga, ka tebi je. I mid spustio. U rovu. Pikate. Ja sam, nisam znao gde je, brat. Mislio sam da je, mislio sam da je, brate, lik u sandbagsu, pa sam zato izradio nož. E, prvo kurči se Lazlo, da ja i Mile će se sakrim, Lazlo i cigrate, a. Ide, idi Lazlo, pa ću ja ću coils. I vadim, ja sam debil, brate, vadim nožu 1 na 1. Da, da. Ne, Laza pikuje, ti se kriješ. Rampa lik. Second mid 1. Second mid 1. Može idu u kuću. Banana prije. Da, idu u kuću. Sam lik. Uff, kako sam glup, brate. Pa, jedan. Još jedan. Još jedan. Jedan samo, samo jedan. Ovi ulaze A. A, još sva ovi. Lik je bio u kući, mole napreduje. Stani na rizik, babe. B, ja. Dvojica su pitu, jedan ima USP. Bait je nešto. Vidio bi se i javlja sam. A dolazim ja tu u volnoj skuću. Pazi i drži mi spontane ugao. Da ću napasti. Ušto sve. Alo Erdogane, odakle više bre? Hvala brate za škidatu eliksira. Ćao Spike. Ozmirem MP9 full. Dođe neku CT-u da ih baituje, brate, ako idu kada. Ne, ne, ne moram. Da shoulder pikuje. Nek igriju 3-a. Kad si 5 skrivni, kad si? Ubijemo prvo, provamo da vajde... Šam da skrpim kako radi arena. Arena, brate, radi tako što mi dajemo, brate, eliksire. Mi dajemo eliksire i oni isto. Dva HB. Ja pušu B, nek dođe 1 KB lagano odmah. Trči. Dva su kola. Dva B. Flash B, bel sam. Jacky, dajem smoke, ostani. Ostani ta, ostani ta. Pusti me samo, gidi be, ide ja. Mid jedan. U biblis. Vratio mid, vratio mid. Pa kuća. Nice. 2B, 2B. 2 banana, 2 banana. 2 banana, mid. Da, da. Idi ti, mu stari daje. Ovo igram stall. Ako smokeju, vajdova ću na tvoj. Jel da rotiram, a? Ne, ne, ne. Mogu ti je long na neki timing. Samo nemoj set, da nam uđe. Ne, ne može. Vratno traži, čekaj u treći da se skupe, brate, be, daj, joj, smoke ovde. Ući ću smoke. Na tvoji širim. Ništa, mirno je, mirno i dalje. Mirno. Jedan lik. Mogu ti opet long lazi. Zna. Uveram ja. Dao, kjet. Ušao, ušao be. Ukupio bombu, plantu u kjecu. Može da izvuči iz kjeca. Idem u ruinu. Ajde, ja sam u smoku. Može da ti priđe, mogu da dodaju i mrak, da znate. Bravo. Mi mislio sam da će tu negdje da stane. Haha, smo ih, brate, se latirali na B, brate.
Oni likovi na voxu, što je the fuck? Evo color zove. Uzmi ti. Znači što je? Da, da. Nek se pripreme, braćo, sad. Stajem ti flash ako ovo pati. Aj. Stav, bacili su smoke na pola. I lik je iza brokena, ja mislim. Mislim da je lik u smoku, deki. Jeste. Šta? Držim ti je boiler samo. Baš nekad kombo? Otišao. Katakomba bio. Ripikovać, dođi priđi samo uzmi katakombu. Da, da. Aj priđi malo sam ovde. Da, da, priđi tu. Držim ti boiler sve vreme. Da. A, taj. Moguće da je Meksiko. Pa. To ti smog imaš u kuću, moj. Hvala Markoviću za follow. Dobrodošao, brate. Sad ćeš šotke da daj. Live je deki. What color is your Bugatti? Nema niko te rampa. Niko te rampa, ili beraš ili sve. Ne, be. Ja nisam čuo, brate. Brate, ja nisam, znaš da nisam čuo da trče, brate. Te, bra, života mi nisam čuo jednog da trči, brat. Dok nije rekao B. Lagan je ace. Nemam, izbaci mi flash da mogu zidam ako rašuju. Da. Flash sam. Ugasio lik. Dali su mu flash, daj ne idu drva. Daj, daj. Nema da pušiš to, bre. Ja sam i ja, tam pe. Slušaj, idi, idi Ruins bolje, pusti me di Ruins. Ali nemam ništa. Ne ide zašto. Znam, igraš se sam. Mogu samo tvoj kon, kad čuješ. Idi ka bolje, idi ka igraš se sam. Bravo, vidiš jedan, imam banano ja. Možeš mog da mi daš ti CT-a samo za džep? Baci ga za džep, fake. Imam ti flash, to. Beži ja. Skoči second mid. Ja mid i jedan skoči u second mid, ali su treba vrati. Smoke isto, ne, B čisto. Idi, idi tamo, idi tamo. Ja sam u smoku, jedan kap bez. A, jedan ovde. Još ja mu dao flash. Tali su da splituju B. Idi, idi B, idi B, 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 evo. C ovde. Gledao short. C ovde. Ide polako kratko, revo. A, jedan. Imam brate. Hoće sam da igram, šta? B, B. Dobro, izvini, brate, nego lik je dao flash sa mida. Ba da, ja... I lik, nema ih. Ja i dalje držim se ove, ti mi pričaš, idi B, idi B, ja držim, brate, nema. Bija četiri lika na, B, B. Ne mogu da te ubedim da nema B, brate. Jesam rekao 40k. Ja, možeš neko da flasha meni mid? Uff, daj. Dajem dip. U rampi je lik. U rampi je bio jedan. Koliko je bolestan ovaj deki, vrat. Hvala, let kiki. Jesam rekao 40k. Evo, ovi nisu bili eko, brate. Pa su dobili po vugli. Može, dva. Live game, pa da. Rekao bih da da, brate. 126 ADR-a, brate. Ja se ti daješ mu? Ugasio se, brate. A nije, nije se ugasio. Da, u kjerčulik. Okreni se, dao si mi ga u facu. Lik je bio u kjerču. Stojim ovdje ispred smoka, da. Nemoš mi gledati. Vraćam
ima, za dvojicu su pa... Možda da priđeš da gledaš levo, gledam drva. Ovo da ti... Šta? Zašto mi ide? Jurite na lonku! Zašto ćeš ti, kvar sa lonku? Nemoj mit. Nema C, nema C. Vraća se mit. Ja, na stepinku u kolu. Evo da ki batiću ti ja šotku, brate. Ajde da ću ja vatru za Meksiku pa možda pikam. Oooo, hvala za gift sub, brate! Da li su nade-ove B, brate? Na pola lik, na pola deki! Mid lik, kako? Ajde, idi sam, kraj. Ja mid, Meksiko. I drugi second mid. Čekaj, smoke. Smoke, kako prskaš? Si vidio ga gi, brat? Ne, T-36-12, brat. Kako nije kill ovo, brat? 1 HP liku, ba. Pišem ti na B-ma. Poslednji 1 kill, kada gomi bije. Bra. Samo da, brat. 91-8. Bravo, bravo. Thank you, brother.